nego zato što nam prestoji određena sredstva koja ćemo imati, do kojih ćemo doći, moramo iskoristiti za plaćanje starih dugova, obaveza, ne bi li otkupili, odnosno isplatili određene poverioce i na taj način u pregovorima sa njima oni otpisali deo svojih potraživanja koje imaju prema Crvenoj zvezdi. Mi pare od Gazproma nismo ni vidjeli. Mi pare od ekonomskih prava za Luku Jovića nismo ni vidjeli. Sve je to otišlo direktno za vraćanje starih dugova i određena sredstva do kojih ćemo doći u narednoj sezoni i njih ćemo delom morati da iskoristimo za vraćanje starih dugova da bi Crvena zvezda mogla se takmičiti, da Crvena zvezda ne bi otišla u bankrot i tako dalje. Pa snalazit ćemo se, nije lako snalazit ćemo se. Ja da vam kažem, teška situacija generalno u Srbiji, u privredi, teška situacija u fudbalu. I da je Crvena zvezda danas na nuli, mi moramo biti svesni da bi nam bilo teško da dolazimo do sredstava koji su dovoljni da se postignu zacrtani ciljevi i zadovolji zvezdaška javnost. Ja sam svestan veličine Crvene zvezde, ljubavi koji građani Srbije imaju prema Crvenoj zvezdi. Tu upadam u jednu strahovitu zamku koje sam svestan da je Crvena zvezda zarobljena u prošlosti, zarobljena je u veličini njenog imena, zarobljena je u tradiciju, zarobljena je na jedan negativan način, da percepcija ljudi dalje da je to velika Crvena zvezda. A malo toga je učinjeno u posljednjih 10 godina da Crvena zvezda bude stvarno velika. Mi ćemo doći u situaciju da se izmerimo sa tim klubovima iz zemalja koje podcenjujemo fudbalski. Nevezno da li to Kazahstan ili Azerbejdžan. Pa ćemo reći, to je neki Azerbejdžan. A mi smo još uvijek u glavama našim u 1991. godini u Bariju. Kada je Crvena zvezda bila moćna i sposobna da plati 1 000 000 maraka za Savićevića, 1 000 000 maraka za Pančeva, 1 000 000 maraka za Sinišu, to je bila moćna. Danas Crvena zvezda više ne može plati 1 000 000. Ali taj Kazahstan ili Azerbejdžan može plati, pa tako taj neki kazahstanski klub Astana plati 2 000 000 eura domžalama nekog igrača. Konkretno Malog Maksimovića. I sad mi treba da budemo takmičarski sposobni da se sudarimo sa tim klubima koji godinama unazad, zbog nafte ili nekih drugih razloga, mnogo ulažu u fudbal. A mi dalje robujemo Bariju u 1991. godine. Znači, realno je teška situacija u Crvenoj zvezdi. Znači, nešto što je devastirano u posljednjih 10-12 godina, teško je popraviti za godinu dana. Znači, i znate kada će biti bolje? Onog momenta kad se odradi privatizacija, kada dođe gazda, kad se bude znao ko je domaćin i kada bude rekao, sad sam ja gazda, ja pravim ekipu ljudi koji vode klub, ekipu profesionalaca, pravite plan i program na 5 godina. Šta se radi prve godine, šta druge, šta treće. Crvena zvezda danas pripada svakome. Ona je vlasništvo svih građana Srbije. I teško je tu doneti strateške odluke, jer ono što Crvenoj zvezdi nedostaje više nego novac, to je vreme. Zvezdaška javnost ne dozvoljava vreme. I kada sam prošle godine, prvog dana svog radnog ovde rekao da je Crvena zvezda klinički mrtva i da ako ne nađemo za 7 dana 3 miliona eura, nećemo se takmičiti. I kad sam rekao da nemam čarobni štapić, nisam David Copperfield da za 6 meseci ili godinu dana ispravim nešto što je urušavano 10 godina, svi ste klimali glavom, saslušali me, ali posle 2 meseca opet je krenula euforija zvezdaške javnosti koju razumem, gde se traži titula. Mi smo u godini iza nas prepolovili naše troškove, smanjili smo dug na 43 miliona, čekam izveštaja revizora, mislim da je čak 41 milion eura naša obaveza na današnji dan. Dobili smo licencu. Gurnuli 5 igrača i isforsirali u ovoj sezoni, žao mi je što nisu igrali još više. Imamo osnov, imamo fundament za narednu sezonu, imamo kostur. Niko ne kaže, Terzić je rekao, pre godinu dana smo klinički mrtvi, ako za 7 dana ne nađemo 3 miliona eura, mi se nećemo takmičiti. Ne kažu, sezona bez trofeja. Jer žao mi je što tad nismo rekli, nije ovo sezona u kojoj Crvena zvezda treba da juri titulu. Zato što prošlog leta smo bili fokusirani da nađemo 1 100 000 eura da bi dobili licencu za domaće takmičenje i sve smo izmirili. Nismo li pare te da iskoristimo za dovođenje igrača. Ne treba na meni niko da pametuje kako se radi scouting i kako se dovode igrači. Znam ja vrlo dobro kakvi igrači trebaju Crvenoj zvezdi.
te igrače Crvena zvezda nije financijski sposobna da dovede. Onda smo došli u januaru, prelazi rok. Ponovo nismo mogli da dovedemo to što smo hteli. Nego smo do 13. februara, popodne, petak je bio, poslednji dan smo izmirili obaveze koje smo imali prema raznom Pašeku, Bečem, Čelziju, ne znam, Santosu, Janku, Marku, koje smo morali izmiriti. Nismo mogli da se fokusiramo na stvaranje tima, dovođenje igrača, koji mogu da odgovore zahtevima zvezdaške javnosti. Nego smo dovodili igrače koje možemo dovesti, koji hoće da dođu u ovu devastiranu Crvenu zvezdu. Znači, zamislite da je tih 2 miliona 400.000 eura utrošeno za dovođenje 5 stranaca južnoamerikanaca i dato im po 500.000 eura neto i kako bi zvezda dominantna bila u ovoj ligi. Nismo bili u mogućnosti. Zato što smo stalno držali krov da se ne sruši, da se nastavi takmičenje, da se dobije licenca. Zbog nekih gluposti u periodu od 10-12 godina. Ali ja znam ovo što pričam, da ovo saslušat će zvezdaška javnost ovu priču. Ali je suština kako, i to je najveći zadatak ovog rukovodstva, da se povrati poverenje zvezdaša. Ja sam svestan da je to pogubljeno u nekom periodu. Ja sam svestan da je to pogubljeno. Kako vratiti? To je najveći zadatak. Nije to lako. Nije to lako. Evidentno je da po anketama 2 milijona 700.000 Srba ili građana Srbi navija za Crvenu zvezdu. Ali evidentno isto tako, osim Delija Sever koji dođu, koji će i dalje dolaziti, i koji su u ovom momentu najorganizovaniji deo Crvene zvezde. Oni će i dalje dolaziti njih 8 ili 10.000. Ali je poražavajuće za Crvenu zvezdu na zapadnu tribinu, koja je uvijek bila barometar. Dođe 2.000 ljudi. To je jasna poruka Crvenoj zvezdi. Nije bitan ovde Zvezdan Terzić. Ne bih želeo da ostavim utisak čoveka koji po svaku cenu hoće da ostane na ovoj funkciji Crvenoj zvezdi. Ovo je krvav posao. Ovo je posao koji moraš da radiš prvo bez ličnog benefita, pod strahovitim pritiskom, u besparici, a da odgovoriš zahtevima armije navijača. Ovo sada se graniči sa nemogućom misijom. Či moj rad godinu dana. Či od prvog dana kada sam došao, veliko razočarenje je bilo što se nije dobila licence. Mene sačekao sastanak sa 20 igrača koji su svi imali pravo na raskid ugovora na arbitražnoj komisiji zbog neizmirenih obaveza. Pa sa svim ovaj razgovore i uspeo sam da ni jedan jedini igrač ne ode više na arbitražnu komisiju. Sa svima smo koji su bili čvrsti u odluci napravili sporazum i mogu da im se ponovo zahvalim da su 50% svojih potraživanja otpisali, a 50% smo im izmirivali nekom dinamikom. Mi smo u situaciji da svakoga dana maltene gasimo štrajkove zaposlenih, jer po 7 meseci ljudi nisu primili platu, ja ih razumem, od toga hrane svoje familije. Jureći licenca, znači mi smo bili svakoga dana u borbi za opstanak, u sprečavanju bankrota. Ja sam bio srećan kad ljudi dođu da rade. Ja sam svestan kad sam došao ovde. Trebao sam kažem, ok, ja sam 18 godina kao profesionalac u ovom poslu. I dokazao se da znam da ova radi moj posao. Imam spremnu ekipu ljudi koji sam trebao dovedem sa sobom. Ali u Crvenoj zvezdi moraš zadovoljiti mnogo interesa, mnogo kompromisa. Ne može da dođe neko ko nije bio igrač Zvezde. A zašto Terza dovodi svoje kadrove? Ako je godina štednje, zašto se zapošljavaju novi ljudi kad treba da se prepolovi spisak zaposlenih? I stalno su nas ti kompromisi dovode do toga da ja za godinu nisam želeo da dovedem ni jednog novog čoveka. A ne mogu da stignem i u financije i u slačionicu i da skutiram igrača. Međutim, teško je, ja vam kažem, lakše je voditi državu nego Crvenu zvezdu. I toga sam bio svestan i pre toga. I ne žalim se. I bio sam svestan kad sam ušao u ovo, bio sam svestan u čega ulazim. Strahovito je teško, ali ne želim da kukam. Ali kogod misli da može bolje, izvolite. Izvolite. Ja ću biti srećan da se pomerim da ustupim svoje mesto bilo kome drugom. I dalje ću voleti i pomagaću Crvenoj zvezdi. A samo da mi se konkretno kaže gde je to Zvezdan Terzić ovih godina pogrešio. Gde? Jedan dan nisam imao godišnjeg odmora, ni leti, ni zimi, ni subotu, ni nedelju. Od jutra do mraka. Sve sam obaveze zapostavio. Pokušavajući da sa što manje para napravim što više. I onda, ja sam svestan sa strane, postoje i zlonamernici, i žuta štampa, i tabloidi koji te gađaju. Ali evo, spreman sam, ja sam uvek govorio, kad sam bio predsjednik Saveza, ja nemam tabu tema. Sve što vas interesuje, pitajte, sve. Pojave se, kaže, Terzić prodao Luku Jovića za Siću. A ko je taj autoritet koji treba da procenjuje da li je Sića toliko koliko jeste ili nije? Ko je? Kažete mi ko je? Pa nije u direktnoj pogodbi to Terzić uradio, nego upravni odbor donio odluku i rekao je 1,5 milion eura je minimalna cena.
dajte da prodamo 10, 30, 50%, dajte da dođemo do para. I došli smo do para i ugasili smo u tom momentu požar i sprečili smo izbacivanje Crvene zvezde u niži rang takmičenja. Možda je moja najveća greška bila što sam u februaru mesecu, kad sam vas okupio tamo na onom ručku, kad sam vam rekao, ljudi, shvatite, želim da se povučem do kraja sezone, mnogo me ima u medijima, meni je to počelo da smeta, previše je Crvena zvezda velika da bi zavisilo od jednog čoveka, da bi Zvezdan Terzić bio personifikacija Crvene zvezde. Bilo ko, ne sme to Crvena zvezda. Crvena zvezda mora da ima sistem uspostavljen sa kvalitetnim kadrovima na svim nivoima. Meni je to zasmetalo i zato sam rekao povući ću se. Međutim, ti 4-5 meseci mog odsustvovanja iz medija je doprinelo da neki drugi ljudi kreiraju javno mnjenje kako njima odgovara. A to nije oslikavalo realno stanje. Nije. I da se ne pravim ja sad najpametniji. Verovatno sam i ja grešio. I verovatno je moglo i bolje. Verovatno je moglo i bolje. I uvek može bolje. I imam taj nivo samokritike da uvek prvo polazim od sebe. I dobro analiziram šta sam uradio, šta sam još mogao da uradim. Ja sad kažem, mogao sam i bolje, verovatno. I uvek se može bolje.